Hvala. Sada ćete da vidite ko će da nam bude gost u studiju. Inače, povodom 150 godina od rođenja Branislava Nušića u Narodnom pozorištu od 5. oktobra do 3. novembra biće održana revija predstava Nušiću u čast. Rođen je 1967. godine u Mionici, a glumu je diplomirao 1992. godine na Akademiji umetnosti u Novom Sadu i nakon toga ostvario veliki broj uloga u raznim predstavama. Ovaj 47-godišnji glumac, koji je od svojih sporednih uloga u serijama Bela lađa i Moj rođak sa sela napravio mala remek dela, još uvek pamti kad su mu se očile pantalone na pozorišnoj sceni. Kao mali maštao je da postane fudbaler, uoči premijera ima košmare, a loto premiju bi potrošio na putovanja s porodicom. On je Zoran Ćosić. I to je gost našeg programa, Nušiću u čast. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Jako dobro, obzirom da je pitanje 150 godina, ali super, da. Super. Da. Kada pričamo o ovoj manifestaciji koja uskoro počinje, čime se takva manifestacija koja traje nešto manje od mesec dana otvara? Kojom predstavom? Pa, čita manifestacija je zapravo čast Branislava Nušića zato što se 20. oktobra navršava 150 godina od njegovog rođenja. I onda je prosto Narodno pozorište kao kuća u kojoj je Nušić bio i upravnik i u kome se zapravo u Narodnom pozorištu se najviše se izvodila njegova dela. Bilo je nekako logično i prirodno da se takva nekakva revija i manifestacija održi ovim povodom. Cela revija počinje 5. oktobra predstavom gospođa ministarka Narodnog pozorišta i završava se 3. novembra gostovanjem Narodnog pozorišta iz Subotice sa predstavom Mister Dolar. E, sad između toga ima dosta predstava i na velikoj sceni i na sceni Raša Plavović. Koliko je to dosta predstava? Kada kažemo dosta u brojkama? Pa, oko desetak. Igraju to je dosta gust raspored sada. Pa, igraju se predstave iz našeg repertoara koje se igra inače redovno. Igra se, pored pomenute gospođe ministarke, igra se pokojnik, igra se narodni poslanik, to su naše predstave na velikoj sceni. I na velikoj sceni će gostovati Srpsko narodno pozorište sa predstavom gospođa ministarka. I predstava Doktor Nušić koja je rađena u koprodukciji Somborskog pozorišta i Kruševačkog pozorišta. I vi ste sigurno čuli da ljudi pričaju u šali, komentarišu, ej, da je Nušić danas živ, šta bi napisao danas? Dakle, zašto to što je Nušić pisao tada i kakve nas je opisivao, zašto veći deo može da se primeni i danas? Ne samo na Srbiju, već i na ceo svet, već na celu planetu. Dakle, mi smo napredovali kao ljudi, tehnološki usavršili se, dakle, imamo određene standarde u ponašanju, ali da li nas je samo ta tehnika i tehnologija i razvoj društva, koliko nas je unapredio nas kao same, nas kao individu? Pa, unapređen je jedan deo, svakako je unapređen, ali ljudska priroda je ostala ista. Ona je takva kakva jeste i ona, bar kako govori sam Nušić i ostali veliki pisci, ona nije baš sklona nekim radikalnim promenama na bolje. Šta je to što je voleo da opisuje Nušić, a što vi kao glumac posebno potencirate i stavljate u prvi plan kako bi što više zabavili nas, publiku? Pa, različite su iskustva. On je onako imao dosta širok dijapazon svojih dela. Ono što je u komediji, on prosto da je onako najviše dostigao, jesu ti njegovi karakteri, odnosno karakteri koji izviru iz našeg mentaliteta, koji je opet takav kakav jeste, koji, ako bismo se ovako zagledali u ogledala naša, videli bi da nema tu neke velike razlike između perioda kad je Nušić živeo i nekog perioda u kome mi živimo. To je negde u suštini jako... A šta biste rekli, recimo, kada bi neki stranac došao sada na ovu manifestaciju Nušiću u čast i kad bi vas pitao ko je bio taj čovek, šta biste mu rekli? Pa, ja sam nedavno bila neka anketa gde smo videli da ni ljudi u Srbiji baš ne znaju ko je Branislav Nušić u nekom obimu koji je očekivan. A sad nisam siguran da bi stranci tu... Čekajte, anketa je bila u Srbiji koja je pokazala šta? Pokazala da ljudi u Srbiji, pa moglo bi se reći po toj anketi, nemaju uopšte predstavu ko je Branislav Nušić. Kako je to moguće? Pa moguće. Ili je to sad, ne znam, anketa
ali anketa je bila... Dobro, koji ste vi videli, zašto je za srpsku kulturu onda važan Branislav Nušić iz vašeg ugla, umetničkog? Pa on je važan upravo zbog toga što on, što on predstavlja ogledalo nas samih, ali ne samo u tom devijantnom smislu tih karaktera, situacije, okolnosti. On ima neka druga dela koja potpuno su na jednoj drugoj strani. Ja sam nedavno radio jednu predstavu koju ću isto igrati u okviru ove manifestacije. I to je potpuno druga priča. To je priča o nekim malim ljudima, ali ljudima koji su potpuno drugačiji. Koja je to predstava? To je predstava pripovetka jednog kaplara. Ja sam je radio sa svojom suprugom po njegovom prvom objavljenom delu koji se zove Pripovetka jednog kaplara. I mi smo dosta to igrali 10 puta, što u Beogradu, što na gostovanjima. Ali igrat ćete ponovo 28. igramo, da, u okviru manifestacije igrat ćemo u muzeju. I to nije jedini program u muzeju. Ima jedna promocija knjige doktora Raška Jovanovića Nušić, život i delo. I bit će 3. novembra otvaranje izložbe Nušić, upravnik Narodnog pozorišta od 1900. do 1902. Tako da je u muzeju ima neku svoju sad, neki koncept koji polako razvija i stavlja na noge. Da, moramo da kažemo da je 23. oktobra i Pokojnik se igra u okviru ovih... Da, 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 Pokojnik, da, to je predstava sa redovnog repertoara. I jedno što je nama isto važno u Narodnom pozorištu, to je da 20. oktobra, na dan njegovog 150. rođendana, bit će izvedena premijera komada Druga knjiga. Taj komad se prvi put postavlja u Narodnom pozorištu i to je režira u stvari Anđelka Nikolić i Nela Mihajlović igra glavnu ulogu. Biće onako vrlo zanimljivo. A i biće na redovnom repertoaru kasnije. Biće na redovnom repertoaru. Ono što je zanimljivo to je da je to salonski komad sa tragičnim krajem i milje u kom se taj komad dešava je opet nešto što je nama blisko. To je pozorište, to su glumci. To je milje u kom je Nušić najviše... I boravio, da. I boravio i koji mu je nekako najviše i prijao. Kada bi trebalo sada da izvedete nešto, šta je to čime biste na televiziji najbolje opisali ono što je on radio? Pa svakako su to nešto od njegovih komedija. To je svakako, da sumnje. Zašto? Publika ih najviše voli, vama najviše leže, prije, odgovaraju. Pa to je spoj. Mislim da su to njegove najbolja dela. Najbolja dela. Glumci vole to da igraju, a publika voli da gledaju. To je najlepši spoj. Ali ono što bih ja volio, što svaku radi, to je da od ovog materijala koji smo napravili predstavu, Nina i ja, ja sam nešto polako sam u nekim pripremama da od toga napravim nešto. Nisam siguran da će biti TV drama, TV film, neka kraća forma, ali u svakom slučaju će biti ekranizovano zato što je jedan Nušić kakvog mi ne poznajemo i kakvog nisam ni ja poznao, pravo da vam kažem. A kad sam pročitao tu knjigu prvi put, ja sam otplakao 6-7 puta čitajući te njegove priče, jer su vrlo potresne, vrlo su tragične, to su priče iz jednog kratkog rata krajem 19. veka između Srbije i Bugarske. I zaista obilo je velikim brojem nekih tragičnih situacija, nekih pogibija, nekih smrti. I sad gde god smo igrali, a igrali smo od Beograda do Zubinog potoka, nama su prilazili ljudi koji su to gledali i rekli su pa super, ovo je stvarno, gde ste to našli, samo mnogo je tužno. Da, koje moći njegove rečenice da bude na trenutke veoma kratka, a toliko jaka? Veoma na prvo nekako čitanje jednostavna, a toliko jaka da upravo izazove takve emocije o kojima vi pričate? Pa ja imam iskustvo igranja komedija njegovih i uvek postoji zamka, pošto to prvi put kad se pročita, to vama deluje ovako kao glumcu. Jednostavno. Ma da, šta sad tu, znamo mi to, mi znamo nas. Znamo kako ćemo to da plasiramo i lako ćemo. Lako ćemo, da. Međutim, negde na polovini vam se to obije o glavu, jer sve ono što ste propustili da pažljivo iščitate, da pažljivo nekako pripremite teren za poentu, to vam se onda negde na polovini potpuno pomorate iz početka. A opet kaže, moj susret sa ovim pripovetkama jednog kaplara je
ja sam probao da napravim monodramu, pa mi nije išlo. Nisam uspeo uopšte lik od toga da nekako sklopim. I onda smo se supruga setili da smo našoj deci pred spavanje čitali. Čitali smo, recimo, Magareće godine. I onda smo rekli, pa ajde probamo tako, ajde probamo da to iščitamo. Mi smo to i nazvali čitalište. I to je sad u prve dva, tri predstave bilo čitalište. Sad je to nešto što je pripovedanje, u stvari. Ali ta forma čitalište je zanimljiva i za publiku i za nas, tako da to u toj nekoj ove formi funkcioniše. Ali tu sam vidio sad, igrajući tu predstavu, kakav je majstor Nušić, upravo majstor rečenice, i kako je to velika veština da tu rečenicu plasirate tako kako je on napisao, bez vaših nekih ličnih dodataka. Ajde nam pročitajte tu neku rečenicu. Pa mogu sad da se setim, pošto... Ajde. Možda sa početka, ako je to... Ako je to sad dobar izbor. Jednoga dana, u prvoj polovini septembra, iziđoše u svim beogradskim novinama neki telegrami, krupnim slovima štampa. I na njima crno na belome poziva se sva rezerva od 1875. godine i propisuje se šta ko da ponese sa sobom. Koliko pari opanaka i lanene krpe i loja. Jednom reči, jasno se iz tih poziva čitalo da svaki obaveznik, osim druge opreme, mora da ponese i svoju glavu za koju mu se u ovoj prilici ne garantuje da će je vratiti kući. Da, i hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala vam. Naš program, dakle, skoro celih mjesec dana, ako tako možemo da kažemo, od 5. oktobra do 3. novembra, biće održana revija predstava Nušiću u čast. Hvala vam. Zoran Ćosić, naš gost ovoga jutra.